I want to congratulate our players. Želim da čestitam svim igračima za solidnu igru jer nije bilo lako igrati derbi. Nije bilo lako igrati ni u ovoj atmosferi i držati koncentraciju. Zadovoljan sam jer smo tokom celog meča bili koncentrisani i radili ono što je trebalo. Ovo je važna pobeda i važan trofej. Doneli smo veliku radost navijačima i sada ćemo slaviti ovaj trofej. Teo i Branko su bili važni i ključni za tim. Imali su možda i jedan trening i to bez kontakta i došli su na meč. Videli ste kako su došli i igrali srcem. Pristojnost kao uvek nalaže da se prvo čestite Crvenoj zvezdi, ja im zaista čestitam na pobedi u ovom finalu. Mislim da je utakmica bila veoma dobra. Da smo imali svoje šanse, da smo i u završnici bili brzoplati sa nekim odlukama i ono što sam govorio pred finale da treba kontrolisati emocije, nažalost u pojedinim trenucima nismo to uspeli da kontrolišemo i mislim da su tu razlozi našeg poraza. Kad se takve stvari dešavaju, kao i uvek, tu je odgovornost najveća na treneru. Žao mi je, zaista mi je mnogo žao zbog svih ljudi koji su došli koji vole Partizan. Ali otprilike, kad smo dolazili sve ove tri sezone ovde u Niš, znali smo otprilike šta nas čeka. Manje više. Kad to kažem, pričamo o tome da ova tri momka koji su sudili utakmicu, oni apsolutno nisu to jasni bili da sude ovo. Zbog čega neiskusne sudije sude jedno finale između Crvene zvezde i Partizana, to je sad već pitanje za druge ljude, ja neću da se upuštam u to, ali mislim da nisu bili na nivou koji je potreban za jednu finalnu utakmicu. Što se tiče same organizacije turnira, bila je izvanredna. Želim da zahvalim svima koji su učestvovali u tome, zaista na vrhunskoj organizaciji i na svemu onome što je viđeno ova tri dana, ovdje, odnosno četiri dana u Nišu.